Idemo na specijalnu muzičku rundu, dakle slobodno možete da nastavite sa tim aplauzom. Spremni muzičari, a spreman je i Cezar Garcia. Dobro večer, Srbiju. Dobro večer. La Bamba. La Bamba. Se necesita una poca de gracia. Una poca de gracia. María, sí. Ahí arriba, ahí arriba. Ahí arriba, ahí arriba. Volví seré, volví seré, volví seré. Yo no soy marinero. Yo no soy marinero. Soy capitán, soy capitán, soy capitán. Hvala puno, Uruari, muzičari. Čirkan i Mufasa. I Mufasa, može. Izuzetno lepo izgledaš večeras, vidi kako smo se uklopili. Isto. I Nele, samo je Nele tu izgledala koš. Izgledala malo. Spreman. Cezare, krećemo. Neki rock čim gitaru svira. Ima li bubnjeva, Cezare? Ima bubnjeva. To. Bas. Stop. Šta je, koja? Reci. Sačekat ćemo. Dolazim za 5 minuta. Dolazim za 5 minuta. Izvođač. Generacija 5, jel tako? Generacija 5, bravo je, bravo. Hvala. Nemoj se, neću ti ništa, treba mi rame za plakanje, treba mi sklonište od buke, treba mi muzika i stisak ruke. Nemoj se, neću ti ništa, treba mi rame za plakanje, treba mi sklonište od buke, treba mi muzika, stisak ruke.